Poštovani gledalci, dobroveče. Dobro mi došli u još jednu emisiju Pravom u centar. Moje ime je Tamara Jurenić i ja ću večeras biti vaš domaćin. A šta će nam biti tema, pogledajte u uvodnom prilogu. U novom zakoniku o krivičnom postupku okrivljeni se određuje kao lice protiv koga je podignuta optužnica koja još nije potvrđena ili protiv koga je podnet optužni predlog, privatni tužbi ili predlog za izricanje mere bezbednosti i obaveznog psihijatrijskog lečenja, a glavni pretres ili ročište za izricanje krivične sankcije još nije određeno. Odnosno, izraz okrivljeni služi kao opšti naziv za osumnjičenog, okrivljenog, optuženog i osuđenog. Prema tome i prema odredbama novog zakonika o krivičnom postupku, okrivljeni se najpre definiše u užem smislu, kao lice protiv kojeg je podnesen određeni optužni akt, što znači da mora postojati osnovana sumnja da je to lice učinilo krivično delo, to jest opravdana sumnja, ako je podignuta optužnica koja još nije potvrđena, a zatim i u širem smislu gde se pod taj pojam podrazumevaju ne samo okrivljeni u užem smislu, već i osumnjičeni, optuženi i osuđeni. U prethodnom zakoniku o krivičnom postupku osumnjičeni se nije svrstavao pod pojam okrivljenog, ali je to bilo prihvaćeno u teorijskom smislu, a delom i u praksi. Mere koje se mogu preduzeti prema okrivljenom za obezbeđivanje njegovog prisustva i za nesmetano vođenje krivičnog postupka jesu poziv, dovođenje, zabrana napuštanja boravišta, jemstvo i pritvor. Redosledom nabrojanih mera određena je i njihova težina, pa se pritvor javlja kao najteža mera. Pritvor. Osnov, odnosno okvir za regulisanje pritvora u zakoniku o krivičnom postupku, pored ratifikovanih međunarodnih konvencija, predstavljaju pre svega odredbe člana 30 i 31 Ustava Republike Srbije. U navedenim članovima Ustava propisano je da sud odluku o pritvoru može doneti samo za lice za koje postoji osnovana sumnja da je učinilo krivično delo, ako je pritvaranje neophodno radi vođenja krivičnog postupka. Takođe, Ustav predviđa rok u kome pritvoreno lice mora da bude izvedeno pred sud, rok uručenja rešenja o pritvoru pritvoreniku i rok za odluku o žalbi na pritvor, pri čemu se naglašava da se trajanje pritvora svodi na najkraće neophodno vreme, te da u istrazi traje najduže 3 meseca i da ga viši sud može produžiti na još 3. Kao najteža od gore navedenih mera, pritvor podrazumeva oduzimanje slobode kretanja okrivljenom, koja sloboda je zagarantovana članom 39 Ustava Republike Srbije. Zbog toga se pritvor primenjuje onda ako se cilj ne može postići blažom merom. Za razgovor na našu večerašnju temu, a i za odgovore na vaše pitanja, bit će zadužen naš večerašnji advokat. O kome se radi, pogledajte u biografiji. Advokat Filip Matković je partner u advokatskoj kancelariji Fila. Rođen 1984. godine u Beogradu, diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta Union u Beogradu 2009. godine. Od 2010. zaposlen u kancelariji Fila. U imenik Advokatske komore Srbije upisan 2012. godine. Angažovan u krivičnim i parničnim predmetima pred domaćim sudovima, kao i pred sudovima Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Uža specijalnost i praksa u oblasti naknade štete i prava osiguranja, nepokretnosti i privrednog prava. Govori engleski jezik. Filipe, dobroveče, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našao. Teška i interesantna tema za večeras. Čini mi se da kad pređemo u tu zonu krivično-pravne zaštite, nikom nije prijatno. Kako se u njoj kretati, koji su otprilike neki obimi koji nam se u toj situaciji kao takvi mogu postaviti, nadam se da ćemo saznati u narednih sat i po vremena. Svakako. Kad kažemo mere obezbeđenja prisustva okrivljenog, evo sad recimo da počnemo od toga, često naši gledalci prave permutaciju između prekršajne i krivične odgovornosti. Možete onako za početak da im objasnite koje je to ponašanje koje se kao takvo uvodi u krivično pravnu zonu, da tako kažem? Elementarna razlika između toga što ste pomenuli, dakle, između prekršajne i krivične odgovornosti je zapravo u stepenu opasnosti koje proizvodite samim tim postupkom. Dakle, u zavisnosti od toga koliko je neki postupak zreo za društvenu osudu, tu pravimo jednu razliku između prekršajne odgovornosti za koju su predviđene lakše sankcije, dakle, uglavnom novčano kažnjavanje i neke druge sankcije, ali uglavnom je to, dakle,
vid novčanog kažnjavanja, a za ove krivične sankcije, dakle, pošto je društveni prekor tu izraženiji, pošto su to nešto ozbiljnije radnje sa većim posledicama, dakle, tu su i kazne samim tim i sankcije strožije. E sad, kad kažemo ta zona krivično-pravne zaštite, obično pomislimo na ona najteža krivična dela i na najteže sankcije. Međutim, do tih sankcija dođemo i dođemo do faze u tom najtežem smislu, postoje procesi koji kao takvi traju i u kojima može da nas zadesi različita sudbina. E tu nekako dolazimo do ovih mera obezbeđenja prisustva okrivljenog. Koliko takvih mera ima? Kada se one kao takve primenjuju? Da li je njihova primena obavezna ukoliko recimo okrivljeni, osumnjičeni ili sad ćete nam vi objasniti razliku između jednog i drugog, sarađuju? Kako to izgleda? Pazite, naš zakonodavac sa novim rešenjima, odnosno ovim zakonikom o krivičnom postupku koji je počeo da se primenjuje 2013. godine, uvodi 7 takvih mera koje se zovu mere za obezbeđenje prisustva okrivljenog i mere radi nesmetanog i pravičnog vođenja krivičnog postupka. Nešto kasnije ću objasniti razliku, ali hoću da kažem da te mere su postojale i ranije. U većoj meri one su prenete iz ranijih rešenja sa izuzetkom, dakle, ove zabrane, odnosno dve nove mere, su uvedene 2013. To je zabrana prilaženja, komuniciranja ili sastajanja sa određenim licima i posećivanja određenih mesta i zabrana napuštanja stana, koja je onako najatraktivnija u poslednje vreme. Dosta postoji tu neznanja, nerazumevanja, opravdano, naravno, pošto je to jedna novija tekovina našeg zakonodavstva. Ali ostatak, dakle, kao što sam rekao, povučen iz ranijih rešenja. Tu, dakle, imamo neke blaže mere i imamo, naravno, one, tu je napravljena gradacija, dakle, ide se od blažih pa do sve strožijih i kao najstrožije na kraju se nalazi pritvor. Kad govorim o ovim blažim, tu, dakle, imamo poziv i dovođenje. To je ono što je zakonikom o krivičnom postupku propisano i to su, kažem, blaže mere koje su u nadležnosti javnog tužioca koji sada sprovodi istragu. Dakle, vi znate da je u ranijim rešenjima istraga bila poverena istražnom sudiji. Dakle, one sve procesne radnje koje je trebalo da se obavljaju bile su njemu u nadležnosti. Sada novim rešenjima je to pripalo u nadležnost tužiocima. Dakle, to uopšte nije lak posao koji im je tako samo promenom jednog zakona. Prosto divertovan. Tako je. Dakle, nije tu bilo. Ja sam advokat i imam, mi smo često naravno na suprotstavljenim stranama, ali tužiocima zaista nije lako da se sada danas nađu u toj ulozi te nove, dakle, to koncepta tužilačke istrage, jer se brzo, dakle, došlo, brzo je došlo do te promene. Ali da se vratimo na ovu temu, kada kažem poziv i dovođenje, to su jedine dve mere koje tužilac može samostalno da uputi okrivljenima, licima protiv kojih se vodi krivični postupak. Dakle, naredba, poziv je jedna dobrovoljna stvar i najčešće u praksi, onako i statistički posmatrano, on urodi plodom, da tako kažemo, i ljudi se odazivaju u krivičnim postupcima, pozivima organa, dakle, koji ih vode, ali dešava se, naravno, situacije nisu opredeljujuće, dakle, i nisu u većini, ali imamo situacije kada, dakle, okrivljeni izbegavaju da dođu. To je negde u nekoj meri prirodno, dakle, ne preporučuje se naravno, ali dešava se da se jednostavno iz straha prema tom krivičnom progonu izbegava poziv. Da li se uopšte takvim ponašanjem bilo šta može postići, s obzirom da nepristupanjem na to ročište ne verujem da tu se desi bilo šta što ide okrivljenom u prilog? Pa, slažem se. Dakle, nije ni slučajno što je prisustvo okrivljenog samim tim. Tu sad vidjet ćemo neke razlike, dakle, njegovo prisustvo je obavezno. Izuzev, dakle, postoji skraćeni postupak, takozvani krivični, za nešto lakše, gde su lakše, kako da kažem, kazne nisu toliko visoke. Do 8 godina se sprovodi kada je zaprećena kazna za skraćeni postupak i tu negde imamo procesne pretpostavke i bez, znači možemo održati pretres i bez prisustva okrivljenog. Inače, u ovim drugim situacijama njegovo prisustvo je obavezno. I iz mnogo razloga. Dakle, iz razloga što sud želi da obezbedi, naravno, prisustvo okrivljenog, jer je to je ono što smo pomenuli na početku. To je taj krivično-pravni aspekt priče, to je težina te situacije s kojom se okrivljeni suočava i priroda
negde, ja to govorim potpuno iskreno i otvoreno, da neki pokušaju da izbegnu takav jedan postupak. I zato je zakonodavac predvideo, dakle, ove mere o kojima mi danas pričamo, dakle, za prisustvo i za nesmetano i pravično vođenje krivičnog postupka. Dakle, ja sam pomenuo poziv i dovođenje onako eksplicitno i ovu zabranu prilaženja koja je novija tekovina, zabrana prilaženja ili komuniciranja sa određenim licima i posjećivanje određenih mesta. Imamo zabranu napuštanja boravištva, jemstvo, zabranu napuštanja stana i pritvor. Pritvor je najteža mera, znači koja se često događa u praksi, dakle imamo situacije i jednu statistiku koja nije baš blagonaklona u odnosu na učesnike krivičnog postupka, dakle okrivljene. I tu je negde pokušano da se kroz ovaj broj mera koje sam ja pomenuo, to malo relativizuje i pokuša sa nekim alternativnim drugim metodama da se obezbedi prisustvo. Zašto? Rekli ste da je bila razlika između nekada važećeg krivičnog zakonika i ovo koji sada važi. Čini mi se da ste pomenuli na početku da sada postoji više tih mera. Postoji više, upravo. I verovatno je to bio razlog za uvođenje više mera, da prosto tada istražne sudije, a sada zamenik tužioca i sudije imaju prosto više alternativa, više mogućnosti da odaberu kako bi adekvatnije pogodili. Pretpostavljam da se to u svakom slučaju individualizuje. Tako je. I to iz mnogo razloga su ta rešenja danas prisutna. Dakle, i iz razloga da se postupak učini što efikasnijim, dakle da se rasterete i ti ljudi koji vode te postupke sa, znači, tim poslom vezano za pritvor, ali i zbog, tu se negde i pogoduje interesima okrivljenih, odnosno sumnjičenih lica. To, ne zaboravimo, su lica za koje postoji pretpostavka nevinosti. Dakle, to nisu lica koja su kriva samim činom pokretanja postupka. Dakle, postupak se pokreće naredbom o sprovođenju istrage i tu formalno, pravno počinje taj krivični progon protiv okrivljenog. Ali on samim tim nije kriv još uvek. Nije osuđen. Nije osuđen, daleko, upravo to. Da, kad govorimo o osuđenim licima, onda je to već druga situacija. E sad, tu su situacije, najteža mera, kao što to će vjerojatno i gledalcima donekle biti interesantno, jer se često spominje i u našim medijima i prosto je svima poznato, jeste pritvor. Dakle, za pritvor moraju da postoje određeni uslovi pod kojima on može biti određen, produžen ili ukinut. Kada pričamo o određivanju, dakle, mora postojati osnovana sumnja, takozvana, da je određeno lice učinilac krivičnog dela. Znači, to je osnovana sumnja, jedan standard koji je neophodan u fazi istrage, kada se pokreće krivični postupak, da postoji, da bi mogao neko da se procesuira. Kasnije to, kada se dođe do optuženja, taj nivo te osnovane sumnje, kako da kažem, mora biti veći i onda dolazimo na opravdanu sumnju, u slučaju da se potvrdi optužnica. U stvari je to onako kroz formulaciju vrlo slično, ali gradacija postoji u smislu kvaliteta dokaza i šta će se umeđu vremenu desiti, da li će se, to bi trebalo da bude jedan nivo ispred, dakle, te osnovane sumnje. Osnovana sumnja, kako zakon kaže, je skup činjenica koji ukazuju da je neko lice učinilo krivično delo, a opravdana je sumnja ona koja, kako da kažem, da pojednostavim, opravdava podizanje optužnice i čini jasnom ovu osnovanu sumnju. Sad, opet, to i dalje ne znači da je neko kriv i da će biti osuđen. Znači da indicije koje ćemo da nazovemo još blažim od osnovane sumnje nisu osnov za pokretanje krivičnog postupka, nego su eventualno osnov za neku krivičnu prijavu i eventualno da nešto policija u okviru svojih nadležnosti preduzme. Tako je. Ako sad gledamo nekako po toj... Dobro, sad kada pominjete indicije, dolazimo na temu ovoga što je dosta često u našim medijima sada propraćeno, to je ta priča oko poligrafa. Poligraf, to je verovatno poznato vama, možda širem auditorijumu nije. Poligraf nije nikakvo dokazno sredstvo i on se ne koristi, dakle, u krivičnom postupku. On predstavlja upravo indiciju organima unutrašnjih poslova kada kreću u rasvetljavanje nekog krivičnog dela ili nekih, kada preduzimaju neke operativne radnje, oni mogu, dakle, da određeno lice poligrafski testiraju i da im to, ukoliko im se tu nešto pokaže, da to predstavlja indiciju da nešto dalje rade i prikupljaju obaveštenja. Sad moram tu da vas zaustavim, sjajno što ste to pomenuli. Zato što ako nešto, smatram da nešto ne može da se koristi na sudu, zato što se kao takvo ne može smatrati dovoljno verodostojnim kao vrstom provere, zašto nam je onda u fazi policijske istrage to nešto merodavno, a u nekoj naknadnoj fazi nije? Jer nešto je ili pouzdano ili nije kao takvo.
I ako smo zaključili da nije pouzdano i nećemo da ga koristimo na sudu kao dokaz, zašto nas onda u fazi policijske istrage, da je tako nazove, možda se nisam ispravno izrazila, ipak on vrlo bitno usmerava rad policije nadalje. Da. I čini mi se da to da li je neko prošao poligrafsko testiranje ili ne, kao takvo, vrlo odlučuje o sudbini daljih postupaka, da, odnosno policije. Daljim postupcima policije. Daljim postupcima policije, da. Postoje sada tu teorije, ja ne bih mnogo da oduzimam vremena u ovoj emisiji vama oko toga zašto su takva dokazna sredstva nepouzdana. Dakle, to je neko sve i ozbiljno razmatrao, dakle iz različitih nekih subjektivnih, kako da kažem, komponenti, taj poligraf ne mora da da pouzdane rezultate. Dakle, ja sada mogu da govorim istinu, a da se iz, zato što eventualno imam tremu, može da se prikaže na tom poligrafskom testiranju da ja ne govorim istinu. Prosto, eto, to je jedna od zamerki koje on ima i prosto zato je izbačen, kako Očigledno da kažem. Bitno. Ali da, dešava se naravno često i da pokaže... Ali policija i dalje smatra da treba da... Policija je to dosta korist. Dobar signal, jer policija se ne oslanja samo na to. Dakle, nije ono što vi znate, policajci mnogo toga znaju, znači u svom poslu objektivno rade jedan ozbiljan i odgovoran posao, ali oni se isto suočavaju sa tim problemom dokaza. Dakle, oni moraju to dokumentovati i negde to dovesti do kraja tamo kroz tužilaštvo i tako dalje da bi neko bio osuđen u krajnjoj liniji. Tako da, pomenuli ste te nezakonite dokaze kroz implicitno, zakon ih kao takve i prepoznaje. Dakle, a često se nađu, evo ja kroz rad naše kancelarije i ovako često se susrećemo sa tim nezakonitim dokazima, oni se svrstavaju, različiti su, onako kako da kažem, mogu biti nezakoniti sami po sebi, a mogu biti sami po sebi zakoniti, ali su nezakoniti zbog načina njihovog pribavljanja. Jest, to je uglavnom slučaj sa ovim prisluškivanim razgovorima, transkriptima, ukoliko nisu praćeni sa odgovarajućim naredbama sudije za prethodni postupak i tako dalje, predloga tužilaštva, oni ne mogu da se koriste i formalno se izdvajaju iz spisa dok traje postupak i kasnije se, dakle, uništavaju i tako dalje. Ali da se mi možda vratimo na ove mere obezbeđenja. Ja nekada zloupotrebim ovu emisiju da pitam ne, ono nekad, što naravno, mene interesuje, naravno, a ne ono naravno. Zašto pa, su dobro, ovo naši gledalci. Ovo je sve dosta široka i ozbiljna tema. Dakle, nismo, prosto je to namećeno se da se pozabavimo i nekim drugim pitanjima, a ne samo ovim koji su nam tema. Dakle, ja sam pomenuo pritvor, pomenuo sam da je neophodno da bi se on odredio, da postoji ta osnovana sumnja, tu smo malo napravili digresiju, ali to nije jedini razlog, znači moraju da budu i drugi uslovi, kako da kažem, ispunjeni da bi on mogao da se primeni u odnosu na nekom, da vi nekog lišite slobode, koliko što je najteža mera. Koliko uslova kumulativno treba da se ispuni da bi se protiv nekog odredio pritvor? Ovo je elementarni uslov. Dakle, osnovana sumnja mora da postoji ukoliko ona otpadne. Onda znači, drugo i pritvor nema, se naravno nema i obustavlja se i postupak, ja. Svakako je to, i to posledica. Znači, imamo četiri razloga propisana zakonikom o krivičnom postupku i ja ću probati nekako da ih pojednostavim. Dakle, prvi razlog zbog koga se može odrediti pritvor, to je opasnost, odnosno opasnost od bekstva. Zatim, drugi, takozvani tehnički razlog, mi ga tako zovemo, reći vam kasnije zašto tehnički, jeste mogući uticaj, dakle, da lice bi boravkom na slobodi moglo uticati na svedoke, veštake i tako dalje, saučesnike. To je tehnički razlog jer... Vi tehnički odvojite okrivljenog, izolujete. Ne zato, nego mi ga zovemo tehnički prosto, ako je samo zbog toga određen pritvor, samo zbog te tačke 2, kako se zove u zakonu, momentom kada ti svedoci zbog kojih je pritvor određen, kada budu saslušani, tog momenta znači, se vratno automatski tim momentom ukida. Se pritvor ukida. U praksi najčešće. Znači, dešava se da vi imate situaciju, na primjer, da imate 20 svedoka i okrivljeni u pritvoru dok se oni saslušavaju i sasluša se recimo 19, a jedan je u inostranstvu. I sada sud tu mora da vodi računa prosto o... Da meri u stvari opravdanost. Jest, opravdanost tog pritvora, jer on mora da ima pre svega u vidu tog okrivljenog i njegov korpus prava koji mu pripada po svim pravnim aktima, ustavom, ovim konvencijama i zakonikom o krivičnom postupku. I dakle, imao sam recimo tu situaciju da je ostao jedan svedok koji nije bio dostupan našim pravosudnim organima i pritvor je bio ukinut. Ali čuo sam recimo da ima i situacija gde neki, eto, ajde da kažemo, sudovi stoje na stanovištu da treba saslušati poslednjeg svedoka i onda
eventualno ukinuti pritvor. Zbog mogućnosti da boravak na slobodi, on utiče na to. Ali to je prosto stvar koja je vrlo ozbiljna i sudovi u svakom konkretnom slučaju to treba da ispituju. Pretpostavljam da u sve vreme imaju na umu činjenicu da sve vreme govorimo o okrivljenom, a ne o osuđenom i da zbog toga treba meriti ovo. Da, u stvari u ovoj fazi o kojoj mi pričamo o sumnjičenom. Dakle, osumnjičeni se vezuje kao... To je nekako još blaže. Jeste, pa blaže u smislu što je... Osumnjičeni, okrivljeni, osuđeni, neko mi se čini da... Okrivljeni je jedan univerzalni standard. Vi svakog učesnika, odnosno lica protiv koga se vodi postupak, možete u svakoj fazi negde... Zvati okrivljeni. S tim što on formalno ima ulogu osumnjičenog u fazi istrage, okrivljenog, odnosno optuženog od momenta podizanja, odnosno potvrđivanja optužnice i kasnije osuđenog ukoliko se to lice osudi. Znači ispravno je osumnjičeni, optuženi, osuđeni, a okrivljen je nekako zajednički naziv za sve tri ove faze. Recimo, da, tako je. Tako da tu smo došli na taj drugi razlog, što sam rekao, tehničke prirode. Imamo još jedan razlog koji je moguće, dakle, zbog koga se pritvor određuje, to je mogućnost, postoje osobite okolnosti, kako se kaže zakonodavac, da će osumnjičeni ili lice okrivljeni boravkom na slobodi u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo. E, to je jedan razlog s kojim mi advokati imamo, kada se on primeni, mi tu imamo probleme. Zato što sud, uglavnom se tu radi o licima, ne mora da znači, ali uglavnom se tu radi o licima koje su ranije osuđivana. Dakle, tu je taj model ponašanja negde sudu vidljiv. To je bilo predmet, taj pritvorski razlog je bio predmet razmatranja, dakle, i prilikom donošenja ovog novog zakonika o krivičnom postupku, da li ga uopšte svrstati u pritvorski razlog, jer se donekle, kada vi nekom kažete da postoji mogućnost da on ponovi krivično delo, vi negde na neki način kršite njemu presumpciju nevinosti. Da. Razumete? Znači, to je... Se bavite njegovom namerom. Međutim, taj razlog ima preventivni karakter i pogotovo je smislen i sudovi moraju da vode računa, dakle u svakom konkretnom slučaju, kada su dakle ranije osuđena lica za neko krivično delo, iz neke grupe krivičnih dela, pa sada se vodi postupak, recimo, protiv tog lica za isto krivično delo za koje je osuđen ranije. Dakle, ima taj model iza sebe, sada je učinio iz iste te grupe, recimo, sa elementom nasilja, tu sudovi onda pribegavaju olako da pritvor odrede po tom, odnosno i da ga produžavaju kasnije i to neretko bude i do izricanja, kako da kažem, sankcije i pravosnažnosti. U krajnjoj liniji, da, i dolazimo na kraju na četvrti jedan razlog, koji je takođe, da kažem, novina, to je, tiče se uznemirenja javnosti. Dakle, ukoliko je zakon kaže zaprećena kazna za neko krivično delo preko 5 godina, ono je učinjeno sa elementom nasilja, ili ako je zaprećena kazna preko 10 godina, a način izvršenja i težina posledice su doveli do uznemirenja javnosti, tada će se protiv okrivljenog lica odrediti pritvor. Dakle... A možete vi nama da objasnite što znači uznemirenje javnosti? Pazite, to je, dakle... Koje su to posledice koje, osim ovih dela koji su nam nekako svima a priori neprijatne i uznemirujuće, da je u pitanju delo učinjeno protiv deteta ili nešto, šta su tu, koje su to posljedice? Šta je vaša praksa? Pazite, uopšte, praksa je različita, dakle, tu imamo i susretali smo se sa tim i u oblasti krivičnih dela iz privrednog, dakle, aspekta kriminala. Evo, to me baš interesuje, šta bi to moglo da se okarakteriše kao nešto što uznemirava javnost? Pazite, imali smo, ja neću sad imenovati, ali imali smo afere koje su propraćene medijski. Dakle, medijski su bile propraćene, više milijonske afere, zloupotrebe u privrednim poslovanjima, pa se sada tu sudovi nalaze u situaciji da nekako pod pritiskom, zaista to mogu da kažem, pod pritiskom, a i medija nekih, moraju da pribegnu i tom razlogu. A ja sam dobro kad vas slušam, ispadne da je učesnik u krivičnom postupku su i mediji i javnost. Na neki način oni isto učestvuju jer svojim ponašanjem utiču na ishod. Da, oni nekada, to je situacija koja je nedopustiva, dakle, ali nekada se dešavalo, zaista. I onda kažu uznemirenje javnosti postoji jer je to propraćeno u svim medijima i tako dalje. I sad javnost očekuje da taj neko bude pritvoren. Jeste.
javnost očekuje, da i uznemirena je prosto. To je dosta abstraktna stvar, ali vi ne možete intervjuisati javnost ili građane koje koliko... Ne možete da merite uznemirenost javnosti, nemate neki people meter tog tipa. Ima on svoje, taj razlog ima svoje opredeljenje u nekoj fazi koja je razumna, ali je dosta sklona o ekstenzivnom tumačenju širokom i onda dešava se zaista da bude i zloupotreba. Dakle, takvog jednog pritvorskog razloga i da pritvor traje užasno dugo, objektivno, znači, samo po tom razlogu. Samo po tom razlogu. Šta je tu suština? U stvari, na šta je ukazao Ustavni sud i Evropski sud za ljudska prava u svojim odlukama kada analizira taj pritvorski razlog? Ili nije on samo prisutan kod nas, ima ga i u Evropi. Dakle, sud mora, ako se već pozvao na to u rešenju o određivanju pritvora, da utvrdi da je u momentu izvršenja krivičnog dela zaista došlo do uznemirenja javnosti. Ako se, recimo, to nije samo ovo što sam pričao da je propraćeno medijski. Recimo, desi se u nekom manjem mestu, uslovno rečeno manjem mestu, nekakvo krivično delo sa elementom nasilja, pa sada porodica i prijatelji i sugrađani dođu pred policijsku stanicu gde je priveden taj izvršilac krivičnog dela, pa tu protestuju i žele s njim da se obračunaju. U tom momentu je evidentno javnost uznemirena. Definitivno postoji. Međutim, vreme je tu faktor. Vreme je tu faktor i to je, dakle, jedan razlog koji, kako ja volim da kažem, tendenciozno jenjava. Dakle, ne može biti isto uznemirena javnost danas i za 3-4 meseca. A imamo odluke gde kaže da se uznemirenje javnosti, dakle, nužno ga je utvrditi u momentu i kasnije nas ne zanima. Nije, dakle, sudovi moraju svakako da o tome vode računa tokom postupka, mere. Tokom produženja, eventualnog pritvora i tako dalje. I to se u praksi i dešava, ili ne? Se u praksi i dešava, u svakom slučaju sudovi. Imamo to stanovište Ustavnog suda koje otprilike, ja ga sad negde i ne mogu kažem parafrazijem, ali tumačim i ponavljam. Dakle, sud je na to ukazao i pridržavaju se, naravno, naši sudovi. Imamo izuzetke koji se trude, dosta su rigidni i ne mogu to možda ni da razumeju i da... Prosto postoji, pogotovo u manjim sredinama, dakle, taj pritisak je veliki na sud, objektivno. Pritisak, dakle, međutim, to nije pritisak javnosti, često ume da bude pritisak porodica i oštećenih, ali to ne možemo podvesti pod isto. Dakle, ovde jedan širi aspekt mora da bude utvrđeni. Sud mora sebe da stavi prilikom odlučivanja kao jednu hipotezu, pretpostavku. Da vidi šta bi se to desilo ako bi okrivljeni bio pušten iz pritvora. Šta bi se to desilo pa bi to ugrozilo nesmetano i pravično vođenje tog krivičnog postupka? E, kada da odgovor na to pitanje, onda je učinio svoje rešenje zakonito. Ispravno, faktički odlučio, da. E sad, ova nekako, lepo ste rekli par puta, ovo je najteža mera, u praksi se nažalost vrlo često izriče, ali bi trebala da bude i najređe korišćena. Koje su to još neke druge mere koje su kao takve zastupljene? Evo, recimo, jemstvo je nešto što čujemo u medijima i nešto što se u kontinuitetu ponavlja. Nisam čula, možda ste rekli, a vi ćete me ispraviti, oduzimanje putne isprave kao takve, pretpostavljam da se i na taj način nekako limitira kretanje. Je li to sublimisano u neku od mera? Pazite, ono je, nije sublimisano u okviru ovih mera koje sam ja pomenuo, ali je zakonodavac negde poznaje u okviru ovih, dakle, sa zabranom napuštanja boravišta kao jednom od mera, može se, dakle, oduzeti i privremeno putna isprava. A postoji i situacija kada se samo može samostalno da se odredi ta mera, dakle, oduzimanje putne, odnosno, ne putne isprave, nego imamo i vozačke dozvole i tako dalje. A putna isprava se uglavnom oduzima uz zabranu napuštanja boravišta i uz pritvor, naravno. Jasno. Dakle, e sad, ajmo ovo jemstvo, to nam je nekako interesantno. Da. Često čujemo u medijima i vidimo da se koristi kad god je to moguće. Da. Kako to funkcioniš? Jedan isto takođe mera za obezbeđenje prisustva. Dakle, moguće samo u situaciji, nije moguće kod svih pritvorskih razloga. Dakle, ako je vama propisan pritvor iz razloga zato što ćete boravkom na slobodi uticati na svedoke, vi naravno ne možete to da zamenite, taj pritvor da vam se ukine ako položite jemstvo, nego samo u slučaju da je očigledno da izbegavate da dođete na pretres, da postoji opasnost od bekstva, u tom slučaju zakonodavac, negde i kod uznemirenja javnosti je sada, čini mi se, izmenjeno u novijem zakonu, ali ovo je neka praksa najčešće, dakle, kada postoji ta tačka 1, pored one osnovane sumnje što smo rekli, postoji očigledna okolnosti ukazuju da se lice sakriva, da ne želi da učestvuje u postupku, e onda može, dakle, okrivljeni koji, kako kaže zakon, koji je stavljen u pritvor ili treba da bude stavljen u pritvor, može, dakle, on ili neko drugo lice da položi određeni novčani iznos
i da to lice bude pušteno da se brani, odnosno da mu se zameni pritvor jemstva. A kako se određuje visina jemstva? Da, samo pre toga da kažem, znači okrivljeni mora dati obećanje da se do kraja postupka neće kriti i neće izbjegavati pozive, ovo što pričam. A visina, ovo što pitate, jemstva, bili su različiti kriterijumi ranije, zaista. E, sada je zauzeto jedno stanovište da u stvari visina iznosa koji neko treba da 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 bi pritvor bio ukinut, odnosno da uopšte neko ne bi bio stavljen u pritvor, treba da predstavlja zapravo ekvivalent onome imovinsko-pravne, protivpravne imovinske koristi koje mu se stavlja na teret, obično. A sad, nisu sva krivična dela gde se određuje jemstvo to karaktera. Imamo, negde nema imovinske koristi. Jeste, negde nema imovinske koristi, negde je nešto drugo u pitanju. Tu sud onda ceni druge prilike, znači lične prilike tog osumnjičenog lica, okrivljenog lica. Što čini mi se i opravdano, s obzirom da kada bi postojala neka tabela, ti iznosi, različiti iznosi, ne bi jednako pogađali, to jest isti svakako iznos, ne bi isto pogodio naravno, različite okrivljene. Naravno, u zavisnosti od ličnih prilika, da. I nekome bi milion dinara bilo potpuno zanemarljivo, a za nekog je milion dinara i nedostižno skoro. Dakle. Tako da u tom smislu čini mi se da je to vrlo opravdano da se na takav način određuje iznos. Apsolutno. A postoji neki gornji limit preko kog ne može da se ide? Ne, za sada nemamo te situacije. Dakle, postoji nešto kako se kaže, da bude pravično i razumno. Eto, sud se time rukovodi. Dakle, sada, naravno, ako je neko lice osumnjičeno da je pribavilo više milionsku korist, onda će se njemu tako nešto staviti izgled da može, dakle, da bude pušten iz pritvora ili da ne bude stavljen uopšte u pritvor, ukoliko uplati ekvivalent tome. E sada, kad kažem uplati, određuje novcu, ali može biti, ne mora samo biti predmet novac, mogu i dragocenosti, hartije od vrednosti i može se ustanoviti hipoteka na nepokretnosti. Šta je tu bitno, znači, kod jemstva? Dakle, ono što sam već rekao, ne određuje se samo na lica koje su u pritvoru, nego vi često imate situacije da su određena lica u bekstvu, dakle na Interpolovoj poternici i tako dalje, u inostranstvu, negde nedostupni našim organima, i ta lica mogu inicirati da ne dođu, da ne budu lišena slobode, nego da položi neko u njihovo ime jemstvo i da oni kada pređu našu granicu zapravo ne idu u pritvor, nego se brane sa slobode. Faktički se na neki način dogovaraju o toj meri obezbeđenja pre nego što se predaju našim organima vlasti, verovatno iz razloga da budu sigurni da to ipak neće biti pritvor. Pazite, to je formalna vrsta pregovora, to rade njihovi branioci, znači sa organima gonjenja, dakle nije to ništa skriveno, to se vrlo transparentno radi, vrlo je jasna situacija tu, samo što je tu jedna problematika što zakonodavac kaže da pored ovog iznosa koji predstavlja jemstvo, treba da okrivljeni da obećanje da se neće kriti do kraja postupka i da će dolaziti na saslušanja. Pa kako je to moguće? Moralni aspekt cele ove priče, na kojim je čudno da se pozivamo ako govorimo o ljudima koji su počinili krivična dela. Pretpostavka, izvinjam se, advokat, vidi se da je advokat preko tuta vreme. Pretpostavka je da su počinili krivična dela, znači da su oni prekršili mnogo veće norme od morala i bili spremni na tako nešto, a ipak ih vraćamo u ovaj kolosek poželjnog ponašanja kad kažemo dajte obećanje. Jeste, ima i toga, ima i toga, a i negde opravdano kasnije ako se to lice ne pojavi, da to jemstvo propadne. Na taj način i propada, takozvani naš pravnički izraz propada, u stvari, dakle, lice je pružilo jemstvo, ne pojavi se na pretresu, dakle, sud taj iznos oduzima od tog lica. Zauvek. Zauvek, jemstvo propada. Znači, i protiv njega se automatski određuje pritvor. Znači, vraćamo se na ono staro. Da, jer sad ova blaža mera nije urodila plodom, faktično. Tako je, tako je. E sad, ono što sam rekao, postoje česte situacije da se lice nalazi u inostranstvu. A zakon kaže mora lično dati izjavu pred sudom i obećati ovo što smo sad pričali. Pa kako to? E, to se malo drugačije radi u praksi. Dakle, lice ode kod javnog beležnika u toj, recimo, državi gde se nalazi, negde, daje izjavu, obećanje. Gde je faktički još uvijek van domašaja naših. Tako je, van domašaja, ali on da pred javnim beležnikom to obećanje, kako zakon kaže, shodno slovu zakona, i to obećanje, dakle, bude inkorporirano u ovaj predlog za usvajanje jemstva. I na taj način smo ispunili i jedan i drugi uslov kumulativno. Pominjali ste još mera obezbeđenja prisustva okrivljenog. Jasno mi je zašto smo ovoliko pažnje posvetili pritvoru i jemstvu.
poziv smo nekako najbrže prošli. Poziv je dobrovoljno karaktera. A sad dolazimo do tog čuvenog dovođenja. Ono je najinteresantnije zato što građani koji vrlo često su obični građani, nisu skloni nekom kriminogenom ponašanju, dolaze u situaciji da budu dovođeni zbog raznih situacija, čak i zbog prekršaja. E sad je u ovoj situaciji to dovođenje jedna od mera bezbednosti. Jeste, mera obezbeđenja prisustva okrivljenog. Koliko se ona kao takva pa pazite, ona se često pojavlja u praksi. Često se pojavlja u praksi, nekada opravdano, nekada neopravdano. Vi, dakle, možete vrlo često, ste verovatno i vi imali situaciju i svakom je to normalno da se desi, da ne bude na adresi gde je prijavljen, da mu se uruči neki, dakle, da postoji pokušaj uručenja nekog poziva, a da vi to objektivno ne možete da primite. I eto, ako se to ponavlja više puta, dakle, i to se ceni. Javni tužilac bi to trebao da ceni, da vidi o kom se licu radi, šta je u pitanju. Pričamo, dakle, o krivičnom postupku, ovo što vi ste pomenuli, prekršajni postupak. E, tada se suočavamo isto sa situacijama da policija dolaze na naša vrata i imamo naredbu za dovođenje. Dakle, lica koja nisu, protiv kojih nije pokrenut krivični postupak. To je efektivna mera, dakle u svakom slučaju. Znači, efektivna mera, to nije privođenje, znači to je dovođenje, dakle, onog momenta kada se završi saslušanje, to, odnosno ta dokazna radnja koja treba, možete dovesti i svedoka isto. Dakle, momentom završetka te procesne radnje, vi nemate više, kako da kažem, posledica, niste privedeni. Meni je interesantno da vas slušam sve vreme, a vidim da je interesantno i našim gledalcima, pošto evo imamo i prvo uključenje. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Pozdravljam vas i vaše gosta. Molim vas, da li možete da mi kažete, ja imam ugovor o poklonu sa plodouživanjem. I sad se pitam da li mogu ja to da uknjižim ili sutra to da prodam. Hvala. Nismo u temi. Prvi gledalac, pa eto, odmah nekako smo otišli u stranu. Pretpostavljam da svakako možete da odgovorite. Dobro, prilike da, razumeo sam, gospođu. Znači, ako je ona poklonoprimac, ako sam razumeo, a u njenu korist je ustanovljeno plodouživanje, dakle to je... Verovatno u korist poklonodavca. Jer je poklonodavac da se obezbedi da taj poklonoprimac ne raspolaže na način na koji to ima. Dakle, ona može to uknjižiti, naravno, ukoliko ispunjava pretpostavke da je taj posebni deo koji treba da bude predmet uknjižbe, može da bude uknjižen. Svakako da to treba da uradi i to je neophodno. I mislim da nema nikakve smetnje da se to kasnije i proda s tim što je doživotno. Da, osim što će u teretnom listu svakako biti upisano plodouživanje. Tako je, bit će vidljivo i to ne može da se ospori. I bez saglasnosti korisnika plodouživanja neće moći da proda dok ne dobije saglasnost, je li tako? Slažem se. I imamo sljedeći gledalac na vezi. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Htela bi da mi gospodin advokat pomogne nekim savjetom. Naime, ja sam 2014. godine uplatila struju za januar mesec iz dva puta. Nisam imala za ceo račun, bila je velika potrošnja jer mi je majka tada bila jako bolesna, posle toga i preminula. Inače, moja majka je bila izbeglica iz Hrvatske i meni je posle došlo da ja to treba ponovo da platim. Bila sam u elektrodistribuciji u Zemun, oni su mi rekli da je to otišlo za RTS koji ja nikad nisam plaćala, jer imam stari televizor i nikad ga skoro i ne gledam. Mislim, jednostavno je loš je prijemnik, star je, ne znam, skoro 35-40 godina. I od tada meni na taj račun idu kamate i ja sam se žalila i RTS-u i elektrodistribuciji, lično sam poslala molbu, zahtev, nešto već, dobila sam odgovor i od jednih i od drugih da nisu nadležni. I sada na taj račun dolazi kamata i dolazi mi drugo upozorenje za isključenje struje koju ja plaćam normalno sada redovno, ne sada nego od uvek sam i plaćala, ali tada sam bila baš u problemu i mene sad zanima, jer kad sam zvala i razgovarala sa jednom službenicom, ona me je pronašla u kompjuteru, rekla jeste, vi ste uplatili, ali je to bilo
bilo preplaćeno. Kao bilo je više, uplatila sam više nego što sam trebala. Zašto mene elektrodistribucija nije tada pozvala i rekla imate pretplatu na struju ili već ne znam, nego jednostavno je to prebacila na RTS. I šta ja sada radim? Ja nemam pare, nemam, penzioner sam, bolesna sam, ja jednostavno nemam pare da ja to platim na svu ovu kamatu koju su oni meni nanizali. Hvala vam puno na uključenju, mislim da je naš advokat shvatio vaše pitanje. Filipe, razumeli? Jesam, da. Slušamo. Elementarna stvar koju sam ovde primetio, a kako je gospođa rekla na početku, da je taj račun koji je dospeo za taj mesec platila iz dva puta, ako sam dobro razumeo. Da, tako sam i ja. Mislim da sam dobro razumeo. Tako da samim tim mislim da ona treba da se te uplate, ako je izvršila, dakle, naravno preko određenih računa, one se evidentiraju i one treba da je posluže kao dokaz toj instituciji, da, koja sada od nje potražuje taj iznos. Nisam razumio baš najbolje ovo sa TV pretplatom, da li je ona predstavljala identičan iznos kao i ovo što ona platila, ali u svakom slučaju ono, ako je platila, to je evidentirano, postoji i to treba da se prezentuje, dakle, toj instituciji koja od nje potražuje taj novac, dakle. I to je faktički jedini savjet. Da, to je savjet zato što kamate verovatno idu zbog neevidentiranja te uplate, dakle, stoji kao da nije uplatila, ali ako je uplatila, sad drugo je pitanje pretplate ukoliko nije plaćena. Dakle, mi nismo sada više u mogućnosti, nemamo tu dispoziciju da govorimo hoćemo li ili da zauzimamo stav, hoćemo li ili nećemo da je plaćamo. Moramo da je plaćamo, to je obaveza, znači koja nam je ustanovljena, adhezioni ugovori po pristupu, dakle, tako da mislim da je... Dok nam se ne uključi sljedeći gledalac, malo pre ste rekli jednu sjajnu rečenicu koju sve vreme hoću da vas pitam. Rekli ste da se mera dovođenja može izreći čak i protiv svedoka, a to je bilo moje sljedeće pitanje, da li se uopšte ove mere obezbeđenja prisustva koriste isključivo protiv okrivljenog ili i protiv još nekih učesnika u samom krivičnom postupku? Koji su to učesnici i da li sve od ovih, nekako mi je nerealno da se pritvori svedok, čini mi se da se ne koriste vjerojatno sve mere protiv drugih učesnika. Svedok ne može biti pritvoren. Dakle, on može biti doveden ukoliko se ne odaziva pozivima. Dakle, uredno primi poziv, uredno mu je dostavljen poziv za svedočenje, a ne dođe na taj pretres ili ne mora da bude krivični postupak, možda bude i parnični. Dakle, na glavnu raspravu u parnici. Ne dođe, uredno sud ustanovi onoj dostavnici da je uredno primio poziv, tada može narediti, dakle, pored novčanog kažnjavanja i njegovo dovođenje. I to otprilike taj krug lica, niko se više... Da, to su... Ni prema kome se više ne izriče. Pazite, može da se desi da veštak neće da da svoj pisani nalaz i mišljenje kojemu je naredbom stavljeno da... Na teret, praktično. Dobro, ne na teret, ali recimo da je angažovan u nekom postupku da pruži svoj stručni nalaz i on izbjegava to da radi. To su retke situacije, ali dakle i tu postoje određena... Ali ovdje da kažemo da teorijski i to može da se desi. Da, i tu... Ok, imamo sljedeći gledalac. Halo. Halo, dobar večer. Dobar večer, izvolite. Molim vas, samo jedno pitanje. U vezanoj saobraćaju udesa, ali vezano je slična tema toj. Slušamo. Bio je saobraćajni udes i bili su svjedoci, bila istraga. U istrazi svjedoci nisu pozivani. Sud poziva sad, istraga je završena, pa i sud poziva kao svjedoke. Da li je to mjerodavno sad njihovo svjedočenje sudu bez istražnog sudije? Bez istražnog sudije. Filipe, ste sve razumeli? Razumeo sam, da. Hvala vam puno na uključenju. Da. Postoje određene situacije, kako da kažem, gde može da se, sad ja ne znam tačno koje je krivično delo, šta se stavlja na teret i kome, ali... Dakle, ne mora krivični postupak da se inicira samo naredbom za sprovođenje istrage, pa da se sprovodi istraga. On može i da se skrati, kako da kažem, u tom delu, pa da se neposredno, dakle, optuženjem pokrene neki krivični postupak. Za neka lakša dela, da, za neka lakša dela. Dakle, svakako... Da, rekao je gospodin, bio saobraćeni udes, tako da je verovatno... E sad, pazite, saobraćeni udes poprima taj svoj krivično-pravni aspekt ukoliko dođe do veće materijalne štete preko 200.000 dinara, čini mi se i ukoliko dođe do povreda, znači malo ozbiljnijih povreda, on sad tu poprima te karakteristike, dakle, i tu se obavezno, dakle, sprovodi ta istraga. Dakle, to je...
Zato zbog zapećenih kazni. A gospodin je u stvari pitao da li svedoci koji tokom istrage nisu pozivani, nije od njih uzima nikakav iskaz, smeju sada da se saslušavaju, odnosno se njihovi iskazi uzimaju u toku... Pa, vrlo interesantno, da. To sad bi moglo da se podvede pod neki proceduralni propust, tako kažem. Ali možda su to, nije mi baš najjasnije, ukoliko su to lica koja su naknadno, dakle, predložena, možda je sud imao neka nova saznanja, odnosno organ koji vodi postupak, pa ih je predložio, onda svakako da, ali ako su ona od početka bila poznata, ali dobro, ako se nisu sprovodile nikakve istražne radnje, dakle, situacija je jasna, oni će se saslušati na sudu. E sad, pitanje je koja je to faza, to smo samo mogli, gospodina, da malo dobijemo bližu informaciju, koja je faza postupka, da li je pretres sada, pa se pozivaju na pretres, a nije bilo istrage. Kažem, postoje situacije kada u skraćenom postupku se ne sprovodi istraga za određena. Zato u buduće vi slobodno uskačite kada gledalci pitaju, vi slobodno pitajte sva podpitanja koje imate. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Ja zovem iz Valjeva. Izvolite. Janković Milivoje, pa me interese, pošto sam radio u saobraćajnom preduzeću, ostao sam skoro jedno 3-4 godine, pa smo mi radnici poveli neku ajku protiv direktora i taj je direktor uhvaćen u Crnoj Gori sa ženom, oduzeo 50.000 dinara, evra, koliko šta je bilo i načinio veliku materijalnu štetu. To je pisalo u novinama, pisalo o svemu, međutim od toga traga ni glasa, ni šta je bilo, mada ima nas oko 1200, 1300 koji je načinio veliki prekršaj prema nama zbog oduzimanja nekih akcija i tako nas interesuje gde mi da se javimo i gde da krenemo mi da vidimo šta je sa tim putom. On je bio u zatvoru 4-5 dana, a velike materijalne štete je napravio i preduzeću i radnicima. To je i Sorović, čuveni direktor Lastin. A ja sam tu, što kaže, bio tu u tim svim šta je radio i kako je radio, dokazivali smo. I to su novine planule, uka, buka, vamo, tamo, a naši autobusi za vreme izbora su Demokratsku stranku vozili isti ljudi, isto sve, samo se vozali iz grada u grad, jer sam ja potime da sam bio u sindikatu, bio sam član predsednik i radničke kontrole i sve mi je poznato, a stanove u Valjevu je otišlo, ni zna se nikome. Imali smo u Sarajevskoj 29 broj predstavništvo naše i stanove, niko ništa više, stalo je otime i kome mi da se obratimo to, da bi to nastavljalo, 4 godine stoji, nikom ništa. A cela javno zna i svi ouri u Lasti koji ima 11, sam je akcije smo imali, on je sam umanjio za 10% i mi smo to potarali, niko ništa, kome da se mi objavimo, pitamo vašeg pravnika. Hvala vam puno na uključenju. Filipe, gospodin je faktički postavio dva pitanja. Prvo, ko su lica koje su ovlašćena da podnesu krivičnu prijavu kada postoje neke indicije ili osnovi sumnje da je počinjeno neko krivično delo, i pominjao je 4 godine od kada se sve to desilo. Da. Da li postoji neki rok u kom možemo da na neki način iniciramo pokretanje krivičnog postupka i protekom kog vremenskog perioda više o tome nema smisla ni razmišljati? Da, pa pazite, to je pitanje koje se vezuje negde za zastarelost, dakle zastarelost krivičnog gonjenja uopšte, a ona opet zavisi od visine zaprećene kazne. Dakle, u ovoj situaciji... Naša je pretpostavka da se ovde radi o zloupotrebi službenog položaja, prekoračenju ovlašćenja, nešto tog tipa. Mislim da, nešto je bilo pominjeno, čini mi se, pre nekoliko godina ili... Nije tako davno to bilo, čini mi se, oko te Laste. Ali na vaše pitanje, ko može da pokrene krivični postupak? Svako. Svako može da ga... da javnom tužilaštu, dakle... podnese krivičnu prijavu, odnosno svako i dužan ko sazna za postojanje nekog krivičnog dela. To je čak i obaveza da je ustanovljena zakonom. Svako, dakle, mora to da prijavi, a u nadležnosti je isključivo tužilaštvo da taj postupak vodi, dakle, u fazi istrage. Dakle, za razliku od ranijih rešenja, kada tužilaštvo, recimo, neće iz nekih razloga da obustavi postupak,
Dakle, onda ste mogli kao supsidijarni tužilac da nastavite tu vrstu postupka. Sada to više ne možete da uradite, već vam se šalje jedna vrsta obaveštenja o tužilaštvu, od strane državnog javnog tužilaštva, da možete da uputite prigovor neposredno višem tužiocu koji će onda eventualno u slučaju pozitivnog, da, šta da se radi dalje. Sad kad su u pitanju radnici Laste, za koje je gospodin i pozvao, ako znaju ili smatraju da znaju neke stvari koje kao takve mogu biti važne, merodavne, oni mogu da podnesu krivičnu prijavu javnom tužiocu i da u toj krivičnoj prijavi navedu šta smatraju da je učinjeno. Pogotovo ukoliko su oni akcionari, koliko sam razumeo. Dakle, pa možda možemo da zaključimo da su i neposredno oštećeni. Dakle, sa nekom vrstom zloupotrebe od strane nekog iz rukovodstva. Ali ja ne bih tu zaista, opet se vraćam na ovu pretpostavku nevinosti, ne bih kršio, ne znam detalje. Čujem samo da je gospodin rekao da se neko nalazi u Crnoj Gori, da je tako nešto, čini mi se, rečeno. Ukoliko je to tako, ne vidim razlog da ako je to lice lišeno tamo slobode, da se ono ovde gde se vodi postupak ne isporuči. Dakle, i protiv njega može vrlo, vrlo lako da se povede postupak ovde. Mi imamo taj sporazum sa Crnom Gorom koji fenomenalno funkcioniše. Dakle, smatramo se kao jednom teritorijom u tom bezbednostnom smislu. Apsolutno, dakle, to nije samo sa Crnom Gorom slučaj, i sa drugim državama. Tako da, ukoliko su oni akcionari, oni mogu, naravno, da se kao oštećeni priključe tom krivičnom gonjenju, u smislu da istaknu imovinsko-pravni zahtev, pa kada se na kraju eventualno postupak okonča, ukoliko se utvrdi da je neko kriv, a mi to ne znamo, onda mogu da traže odštetni zahtev. Sad tu dolazimo do drugih problema, kako to naplatiti i tako dalje, ali to je već ozbiljna tema. To nam sad već nije tema. Imamo sljedeći gledalac. Halo. Da? Dobro večer, izvolite. Jer mogu dobiti? Ja sam Inata Popović iz Novog Sada. Pazite, ja sam dobio od apelacionog suda, dobio sam za obaveštenje koje, pošto sam, alo. Tu smo, samo pričali. Prebačeno mi je televizor. Nemoj mi to prebacivati. O, Bože. Šta si mi uradila? Čujemo vas mi, samo vi govorite slobodno. A šta si utišala u pičku mater? A treba da se utiša. Halo. Prekide se. Da. Samo da poručim gospodinu da se ništa ne sekira. Neko ko je utišao televizor uradio je ispravnu stvar jer je na taj način sprečio mikrofoniju. A vi treba da nas slušate kroz slušalicu i da na taj način komunicirate sa nama. Slobodno nas pozovite ponovo. Naš advokat je svakako tu zbog vas. Dok nam se gospodin ne javi ponovo, mada vidim da mi iz režije opet pale lampicu za uključenje. Halo? Ne? Dobro. Dobro. Ono što nismo od mera obezbeđenja prisustva nikako pomenuli, u stvari samo smo pomenuli, a niste nikako objasnili, je i ona mera zabrane napuštanja stana, kako ste rekli? Ajde sad, vi to stručno. Zove se baš zabrana napuštanja stana. Može kućni pritvor. Može, kućni pritvor se, tako ajde da kažemo, žargonski naziva, zato što, dakle, to je jedna alternativa pritvoru. Dakle, kada je lice dostupno, postoje razlozi zbog kojih se može, dakle, odrediti. Ukoliko postoji opasnost od bekstva, dakle, naravno, a sve činjenice vezano za krivično delo možda ne opravdavaju određivanje pritvora, sud svakako mu stoji to na raspolaganju da tu meru negde izrekne, dakle, prema okrivljenom licu. Dakle, nije samo zbog opasnosti od bekstva, već može i situacijama kada se okrivljenom stavlja opasnost da će ponoviti delo. Može i kod, kako da kažem, i kod ovog uznemirenja javnosti. Ali, dakle, to je više, čini mi se, jedna tendencija, odlično rešenje. Mislim da je pre svega ustanovljeno, ne prvo kod nas, nego i širom Evrope pa i sveta. Preopterećene su nam, dakle, te, kako da kažem, pritvorske jedinice, kazneno-popravni zavodi. I bila je, čini mi se, usvojena jedna strategija vlade Srbije, jer se došlo, čini mi se, 2008. i 2009. se došlo do jednog zaključka da se broj pritvorenika povećao čak za 24%, dakle, u odnosu na prethodne godine. I onda
Nije bilo više ni smeštenih kapaciteta. Da, kapacitet isti, da. A broj zatvorenika sad, tu se javio problem, dakle, same tehničke prirode. Dakle, trebalo je te uređaje osposobiti i opremiti, znači oni su bili skupi, pa ih nije bilo u startu mnogo. I samim tim kao posledica nije mera baš zaživela, dakle, da, u startu. Da, prosto ali nije bilo tehničkih uslova, dakle, da se ona primenjuje. Sve više se, dakle, to radi, dakle, to je takozvana narukvica ili nanogica, kako je zovu, može se, dakle, staviti i na ruku i na nogu osumnjičenog lica. I na taj način, dakle, se prati njegovo kretanje. I faktički limitira na taj skučeni prostor, jest, gde smatramo da on neće imati u slučaju da prekrši tu zabranu, njemu, odnosno sudu na raspolaganju, stoji samo da mu odredi pritvor. Dakle. E sad, tu imamo jednu situaciju koja je slična. Postoji, dakle, sada nismo na terenu istrage ili krivičnog postupka, nego smo već došli u situaciju, recimo, da je neko lice osuđeno. Pa zakon kaže, ukoliko je osuđeno do jedne godine zatvora, on može da izdržava tu kaznu zatvora u prostorijama u kojima živi. Dakle, to je isto... Sad je kućni zatvor, nije više kućni pritvor. Jasno. Dakle, i to ali su sve... Svakako je važno da objasnite mogućnosti i jednog i drugog. Da. Evo, imamo gledalca na vezi. Halo? Halo? Dobro veče, izvolite. Halo? Dobar dan. Izvolite. Molim vas, pitao bi vas... Halo? Tu smo, slušamo vas. Da vas pitam samo jedno pitanje. Ćerka mi je od 2010. odjavila 11. frizerski salon. U Sokoj nema ništa. U Sokoj nema ništa, nije našao nikakav onaj megafon, nešto, radio ili nešto se. Znate, ali je došla neka braća Vujović, dalo je Alfred neki sud, pa je terete već 5-6 godina da plati neki 13-14 hiljada. Ako ne, kaže, mi ćemo doći da vam... Ne. A ona ne posjeduje nikakav ugovor za taj neki fonet, nešto. OFSM, nešto, šta ja znam, evo imam tamo neko rešenje. Da vam kažem nešto. Razumemo. I šta ja znam, to su kao neki uterivljači dugova, ja nemam pravo da vam kažem, Beograđan sam 60 godina, nikad u životu nisam bio krivičan. Ona je sve odjavila, normalno, platila porez, platila taj Sokoj, odjavila sve, odjednom su našli pre, napisala je tamo kao, nikakav njen potpis nema, ona je negde, kod je u kafani napisala neki prijav. I to je sad neki dan meni došlo da se ja moram ići u palatu pravde kao otac, da dokažem dete niti radi, niti u radnom odnosu, niti ništa, već 5 godina, šta ja znam. Ja ne znam kako više da se obrati. Hvala vam puno na pozivu, Filipe, ili imate neko Nisam siguran da je došlo u palatu pravde, verovatno se vodio parnični postupak, dakle, to je ono udruženje za zaštitu fonograma ili... Da. Dakle, oni, ja sada ne mogu da kažem tačno, ali oni imaju ta prava, dakle, ne možete tek tako, dakle, slušati u tim salonima ili u privrednim društvima, na kraju nije razlika i muziku i radio, dakle, postoji neka obaveza da se plaća naknada i verovatno je ovde došlo do situacije da ćerka od gospodina nije obaveštena da je postojala tužba i da je to, koliko razumem, došlo u fazu izvršnog postupka. Da, jer pominju se neki utarivači dugo, ja pretpostavljam da je gospodin mislio, da. Mislim, to sad tako grubo zvuči, verovatno ljudi rade po nekom izvršnom rešenju, dakle, pokušavaju da naplate taj dug, ako sam ja dobro to razumeo. Ono što se ima nekako sporno kada je u pitanju i Soko i OFPS, je činjenica da izostane ugovor kao neki moment pristupa nekoj obavezi koja će se u budućnosti kao takva trebati da plaća. Tako je. Na čemu se baziraju faktički ta potraživanja? Da, naša pozitivna pravna praksa još nije dala neki jasan odgovor na to pitanje. Tako da u ovoj situaciji kod gospodina ona, njegova ćerka možda ima mogućnosti da taj postupak na neki način, sve zavisi u kojoj je fazi i šta možda i ponovi.
Dakle, ja nisam razumeo da ona na bilo koji način bila obaveštena. Sad, možda je ona, tu sad postoji ona pravila o dostavljanju, postoje pravila. E sad, možda je njoj poziv uručen na oglasnu tablu suda, pa ona smatrala se kao da je učesnik u postupku, možda je imala nekog privremenog zastupnika, možda je, dakle, zaista zakonito došlo do neke odluke, pa izvršenje ide kao jedan logičan sled tome. Da. A možda sve to nije bilo tako, pa možda treba preduzeti određene radnje. A možda je čak, evo sad pričamo hipotetičkim, ako je gospođica odjavila tu radnju 2011. Možda su ljudi iz OFPS-a u količini svojih obaveza prevideli tu odjavu, pa je zadužili možda za 2013. 2014. A tada je bila odjavljena. Da, da je došlo do... Možda u tom smislu samo treba to rešenje o... Dakle, to sve treba proveriti i obratiti se, dakle, i izvršnom sudiji, dakle, kroz... Pazite, to je sad pitanje izvršnog postupka jako teško i nama se često javljaju, dakle, ljudi koji su već došli u tu fazu izvršenja i postoje tu neke mogućnosti u slučaju da postoji neka, kako da kažem, okolnost koja bi mogla da promeni tok izvršnog postupka. Ljudi bi mogli da se obraćaju izvršitelju ili sudu kroz takozvani zahtev za otklanjanje nepravilnosti učinjenih u toku izvršnog postupka. I na taj način bi, dakle, o tome trebalo odlučuje takozvano IP veće, dakle, veće sudija. Da, koje je sudsko izvršenje. I tu može, ukoliko se ispostavi da je ovo tačno, da je ona odjavila 2011. sa mnom, da je tužba se odnosi na period 2012-13. Dakle, vrlo jasno da taj izvršni postupak mora da se obustavi, jasno. I u krajnjoj liniji, evo, mislim da je za gospodina najbolji savjet od vas da pokuša sa tim... Zahtevom za otklanjanje nepravilnosti, da u tom zahtevu navede sve ovo što je nama pokušao da kaže kroz uključenje. Tako je, to reguliše, dakle, zakon o izvršenju i obezbeđenju, čini mi se članom 78, ako se ne varam. Ono što je jako važno da građani znaju jeste da, pošto je izvršni postupak dosta formalan i on vama stoji na raspolaganju kada se donese rešenje o izvršenju, prigovor. Ali tačno predviđeni razlog. Ukoliko se on ne izjavi, da. Sad sve zavisi da li je izvršna ili verodostojna isprava. Ukoliko se taj prigovor ne uloži... Smatra se da ga prosto nemate. Vi ste izgubili pravo i mogućnost da nešto ukaže. Ukoliko se uloži pa se odbije, vas opet niko ne sprečava da kroz ovo što sam pomenuo, dakle, zahtev za otklanjanje nepravilnosti, vi ukažete sudu na neke nepravilnosti koje su postojale. I sud mora o tome da odluči. Sa pravnom poukom, gde ćete moći eventualno da se žalite. Na tu odluku. Dakle, kasnije na tu odluku, negativnu, recimo, suda. Negativnu po vas. Da, jeste, nažalost. Imamo sljedeći gledalce na vezi. Halo. Halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Gospodo, ja već 4 puta zovem i ne mogu vas dobiti. Evo sad mi je rekla vaša saradnica da mogu. Pozdravljam vas i vaše gosta. Ja imam malo drugo pitanje, od pre što je bilo. Evo, molim da mi odgovorite zašto u kampanji niko nije postavio pitanje nas koji smo 35 i 40 godina radili, izdvajali i svoji mesečni primanja 3% možda i više, nisam sigurna za stambenu izgradnju. Ljudi su dobili iz državne stanove, roditeljima ostavili stanovi, imaju po 2-3 stana koje bahato ponašaju se sa njima, a mi ništa nismo dobili da bi nas nešto obeštetila država. Zamislite, 40 godina ja sam radila u velikoj zdravstvenoj ustanovi, 40 godina sam izdvajala po tu 3%, ali možda i više, mesečno. Koliko sam ja izdvala za stambenu izgradnju, a nisam dobila ni jednu ciglu. Ja sam mnogo zahvalna ako mi nešto pomognete. Hvala vam puno na uključenju. Apsolutno mi je jasna vaša rezigniranost i osjećaj prema ovoj temi. E sad, koliko je realno, mislim, pretpostavljam da su ti stambeni fondovi kao takvi bili divno zamišljena ideja i ta izdvajanja na konto od plata svakog meseca, na konto izgradnje stanova i onda raspodele po tim nekim bodovnim listama i kako ko već u tom smislu zaslužuje da dobije stan. Pretpostavljam da to nije pitanje za advokata, to je pitanje za državu, da postoji šansa da se ti stambeni fondovi kao takvi ponovo aktiviraju. Dosta sveobuhvatna tema i potreban je niz detalja, dakle, ovdje u ovoj situaciji da bi znali na koji način da odgovorimo. U svakom slučaju se treba obratiti, dakle, na način koji je propisan državi. Dakle, gospođi, u svakom slučaju to stoji na raspolaganju. E sad samo sve zavisi od modaliteta, nismo baš razumeli situaciju možda. Da, čini mi se svako nije pitanje za advokata. Jeste, malo je...
Ja bih vrlo rado odgovorio da imam, eto, konkretno pitanje, ali... Jasno. Dobro, gospođa je svakako rezignirana, lepo je rekla, 40 godina odvajala u svrhu neke izgradnje, rešavanja stambenog pitanja, onda prosto to jednog dana kao takvo propadne i potpuno je jasno da se ona kao takvo sekira. Šta od mera obezbeđenja prisustva okrivljenog nismo stigli da ispričamo? Nismo stigli da ispričamo, pritvor smo spomenuli, malo smo, čini mi se, zabrano napuštanja boravišta, onako preskočili brzo, jer to je isto, dakle, jedna od mera koja se često i neretko, da kažem, koristi u krivičnom postupku. A novina je u odnosu na ranije rešenje to što sada ne postoji samo mogućnost, dakle, da se nekom licu odredi zabrana napuštanja boravišta, po tim se misli, dakle, boravište opština gde neko živi, dakle, mesto njegovog boravka. Dakle, on može, nije isto kao i zabrana napuštanja stana, on može da se kreće i tako dalje. A međutim, takođe ima taj uređaj za praćenje to prosto ide na njegovo obećanje da će poštovati? Tu imamo jedan dodatne kriterijume, odnosno dodatne mere kontrole. Licu se neretko i ustanovi obaveza da se javlja državnom organu, to je s policiji, nekada dva put mesečno, nekada jednom, nekada više puta. Kažem, novina je u odnosu na boravište uopšte, što sada može da mu se zabrani licu i napuštanje teritorije Republike Srbije, što je, kako da kažem, blaže u odnosu na ovo prvo što smo spomenuli. Svakako. Dakle, ono se često, kako da kažem, dosta je prisutna mera i efektivna. Uglavnom se ustanovljava zbog onog razloga koji smo spominjali na početku emisije, a to je opasnost od bekstva. Dakle, i često menja pritvor. Često menja pritvor, to je zaista nesporno. I efektivna je, dakle, pokazala se kao efektivna. Kao učinkovita, da tako kažemo. Kao učinkovita, znači, upravo zbog ovoga što sam spomenuo, dakle, često je okrivljenom naređeno da se javlja policiji. Jasno. Dakle, on mora, u slučaju da se to ne desi, da se ne javlja određeni period. Eto ga pritvor. Eto, opet se vraćamo na onu najtežu meru. Jasno. Imamo sledeći gledalac na vezi. Halo? Halo? Dobroveče, izvolite. Mineta Popović, ja sam iz Novog Sada, ja sam hteo da pitam, ali mi je supruga prebacila. Ja moram da stanem u zaštitu vaše supruge i da kažem da je ona potpuno u pravu, zato što se tako sprečava mikrofonija. Slobodno utišajte TV prijemnik i slušajte nas preko slušalice. Evo. Izvinite. Ništa. Ja bih hteo gospodina da pitam. Izvolite. Meni je apelacioni sud doneo, zapravo dobio sam od njih, da mi se ukida pravo na stan, a meni je gradski odbor po svim propisima dodelio stan. Tako mi je dodelio i ja imam sve dokumenta, ali oni su jednostavno poništili sva dokumenta koje je doneo Novi Sad. Pa me interesuje kako oni mogu da urade nešto što ja već šaljem toliko, postao sam sve žalbe na sva tu stvar i niko mi ne niti rešava mi to pitanje, niti mi šta radi. Moram samo da se umešam, da li je taj postupak u toku? Pa, on je u toku, ali nije završen. Dobro pretpostavljam. Niko mi nije ništa uradio. Znate kako... A ja sam kupio stan i sve imam dokumenta da je sve na moje ime. Uknjiženo. Na moje ime, a oni su poništili, apelacioni sud je poništio ceo taj postupak. Jer ja vas slušam, jel? Pa da, razgovaramo malo, pošto je onako dosta. Kažite mi, ako može još da kaže gospodin, ko su tu stranke uopšte u postupku? Dakle, vi ste pretpostavljam tuženi. Oni vode, apelacioni sud je poništio odluku gradske, gde sam ja dobio stan u Novom Sadu. Imam sva dokumenta po kojima sam ja trebao, jer je vlasnik dobio po nekom drugom, ne znam, osnovu, s
svoje, a meni je dužan bio opština da mi da. I ja sam to sve uradio i imam sva dokumenta i napisano na moje ime da sam vlasnik ovog stana. Ali, nažalost, apelacioni sud je poništio sve te odluke gradskog već koji mi je, po kojeme ja imam, koji sam vlasnik svega toga. E pa eto, ja sad ne znam otkud njemu pravo da se meša u ovde, u ove stvari, a suda imam žalbe na sve te odluke i poslao sam direktno tamo sve, ceo taj materijal. I ne dobijam nikakve odgovore, niti se to rešava. Kažete, poslao sam sav materijal, gde ste poslali? Sve od desetog... Pitate, gde si poslao? Poslao sam u Geodetski zavod, pa onda u suda. Poslao sam čak i predsedniku, Vučiću. Čak je kompletno otišlo tamo da... da on to sve stavi, a da mi vrate i ponovo ono što sam ja, i moju imovinu što sam imao. Hvala vam puno na uključenju. Ako sam ja dobro shvatila gospodina, pretpostavljam da ste vi shvatili još bolje nego ja, čini mi se da je stan dodeljen kao takav otkupljen, a da se onda verovatno pravobranilac žalio i onda smo tako na tim različitim instancama došli do apelacionog suda koji na kraju sve poništava i faktički gospodinu otpada osnovu. To je procedura, pazite, sad nisam teo zbog vremena emisije da ulazim baš u detaljna pitanja, ali sam otprilike razumeo. S tim što je tu jako važno razgraničiti prvo ko je tužio. Dakle, ko su stranke, ja sam to pokušao da vidim, ali evidentno je da je gospodin obavezan da vrati taj stan. Ako je to tako. Moguća je situacija da je ovde apelacioni sud samo ukinuo prvostepenu odluku. Dakle, to zvuči tako malo pompezno. Ali je praktički vratio na ponovno odlučivanje. Moguće da je vratio na ponovno odlučivanje iz razloga koje se ne tiču, dakle, merituma stvari. Da li njemu pripada to pravo, odnosno tom fondu ili koga je spomenuo, moguće da iz nekih proceduralnih propusta vraćeno. Sad trebalo bi analizirati tu odluku i svaka odluka apelacionih suda ima na kraju nalog šta treba ponovo da se uradi, dakle, u ponovnom postupku. Sada je moguće, dakle, da se radi o nekim bitnim povredama postupka. Znači, ishod tog novog prvostepenog postupka ponovljenog... Biti identičan. Biti identičan i opet u gospodinu u korist. Tako je, biti povoljan po gospodina. Vrlo je moguće da je to situacija, dakle, a može da se desi, to nisam razumeo, da je odluka preinačena, pa kao takva, dakle, pravosnažna. Može i to da se desi u tom slučaju, dakle, po njega donesena negativna odluka. Ali da li bi to značilo, ako je preinačena, da je tako onda apelacioni sud odlučio u ovom konkretnom pitanju, ali da to nikako ne sprečava gospodina da možda podnese novi zahtev i da uđe u novi postupak sa istim ciljem da pribavi navedeni stan, a samo je ovaj postupak kao takav. Sad sve zavisi, dakle, slažem se, ništa ga ne sprečava da to pokuša. Dakle, on je verovatno u posedu te nepokretnosti, ako sam razumeo, on to treba da istraje u tome i, dakle, da ga ne pretekne nešto umeđu vremenu, on mora, dakle, što pre da pokrene taj postupak, ukoliko je ta odluka negativna po njega. Jasno. Ukoliko je ta negativna odluka donesena, on, dakle, stoji mu na raspolaganju samo da se obrati, dakle, sudskoj instanciji i da pokuša da zaštiti svoje pravo. Jasno. Hvala vam na ovom odgovoru. Ja bih predložila da vam naša režija sada pusti i još jedan prilog na temu naše večerašnje emisije. Nek to bude neki kratak rezime svega onoga o čemu smo pretežno pričali večeras. A onda će naš advokat i da vam kaže ono što ja zovem završna reč, a u stvari je neki sublime svega onoga što nam je bila poruka za večeras. Prilog. Ako postoje okolnosti koje ukazuju da bi okrivljeni mogao pobeći, sakriti se, otići u nepoznato mesto ili inostranstvo, sud mu može zabraniti da bez odobrenja napusti mesto boravišta ili teritoriju Republike Srbije i u tom cilju mu privremeno oduzeti putne isprave. Međutim, to nije garancija da će okrivljeni biti dostupan organu krivičnog postupka, jer može koristiti falsifikovane putne isprave, pri čemu se ne sme zanemariti ni činjenica da se naši građani prilikom putovanja u neke susedne države mogu legitimisati klasičnom ličnom kartom. Osim toga, ako okrivljeni ima neodložnu potrebu da putuje u inostranstvo, sud može odrediti da mu se vrati putna isprava ako postavi punomoćnika za prijem poštu u Republici Srbiji i obeća da će se na svaki poziv suda odazvati ili će položiti jemstvo. Uz meru zabrane napuštanja boravišta, okrivljenom sud može zabraniti da posećuje određena mesta,
da se povremeno javlja određenom državnom organu, ali mu ne može zabraniti da živi u svom stanu, da se viđa sa članovima porodice, bliskim srodnicima i svojim braniocem. U zavisnosti od stadijuma krivičnog postupka, sud donosi odluku u formi rešenja o primjeni ove mere na predlog javnog tužioca, do potvrđivanja optužnice ili po službenoj dužnosti, o čemu će se obavestiti i ministarstvo nadležno za unutrašnje poslove, a okrivljenog će upozoriti da se protiv njega može odrediti i teža mera, pritvor, ako prekrši izrečenu zabranu. Bez obzira što zakonik o krivičnom postupku iz 2016. godine nije ugledao svetlost dana, iz razloga što nisu stvoreni uslovi za njegovu praktičnu primjenu, ostvario je veliki uticaj na zakonik o krivičnom postupku iz 2011. godine, pre svega u odnosu na mere za obezbeđenje prisustva okrivljenog u krivičnom postupku, stvaranjem većeg broja alternativa, određenju pritvora itd. Za razliku od zakonika o krivičnom postupku iz 2001. godine, novi zakonik ima veći broj mera kojima se obezbeđuje ne samo prisustvo okrivljenog, već i nesmetano i pravično vođenje krivičnog postupka. U prethodnom ih je bilo pet, a novi zakonik o krivičnom postupku predviđa 7 mera ovog karaktera, pri čemu se posebno vodi računa o poštovanju osnovnih prava i sloboda okrivljenog, zagarantovanih pre svega ustavom, a zatim i određenim međunarodnim pravnim aktima. Između ostalog se iz tog razloga ograničava ukupno trajanje pritvora kao najteže mere koja se primenjuje prema okrivljenom u krivičnom postupku, a određene novine odnose se i na proširivanje kruga subjekata koji mogu odlučivati o primjeni ovih mera. I krećemo, odnosno nastavljamo emisiju tamo gde smo stali i to sa posljednjim gledaocem za večeras. Dobroveče. Halo. Halo. Dobro, čini mi se da se ne čujemo. Filip i ja ćemo da nastavimo razgovor. Ako budemo imali tehničke mogućnosti za posljednje uključenje, meni će to režija da javi, a onda ćemo mi bez odlaganja da se obratimo našem gledaocu. Htela sam da vas zamolim da nekako sad uđemo u taj rezime večerašnje teme, da nekako poslažemo stvari hronološki onako kako bi one trebale da izgledaju, jer sam vas ja, što iz radoznalosti, što zbog naših gledalaca, malo s vremena na vreme šetala, a sve nekako čekam da uključimo posljednje gledalaca pa da vas ne prekidam kad krenete u izlaganje, ali nemam još uvek vest iz režije da nam je gledalac na vezi. Halo? Nema. Dobro, možemo. Aha. Nemaš, još uvek ništa. Filipe, dakle, ajde da napravimo rezime. Mi smo večeras pričali o ovim merama za obezbeđenje prisustva. Dakle, pričali smo pretežno o pritvoru i ostalim blažim merama. Važno je napomenuti dakle, da pritvor ne sme da se u našoj praksi, to neki znaju, neki ne znaju, ne sme da se poistoveti sa krivičnom sankcijom. Sa kaznom, zatvorom. Sa zatvorom. Dakle, on je zamišljam kao sasvim nešto drugo, dakle da se krivični postupak nesmetano vodi i odvija, da bude obezbeđeno prisustvo lica protiv koga se vodi i onog momenta kada on postane nezakonit i kada preraste na bilo koji način u krivičnu sankciju, on postaje nezakonit. Dakle, ja bi još jednu stvar dodao koje se nismo dotakli u emisiji, dakle, kada se postupak na kraju obustavi, recimo lice bude oslobođeno, a provelo je neko vreme u pritvoru. Da, odlična stvar. Dakle, radi se o jednom nezakonitom, da, nezakonitom, odnosno pritvoru gde se tom licu koje je to vreme provelo u pritvoru otvara mogućnost da od države zahteva naknadu štete radi neosnovanog pritvora. I to obično ide, inicira se to sa Ministarstvom pravde, dakle, postižu se sporazumi uglavnom, ali se dešava da Ministarstvo pravde nekada ne ponudi iznos koji je adekvatan za određenog okrivljenog. I onda se dolazi u sudske postupke. Dakle, tu se iznos novčani određuje prema jednom danu. Sada nije važno, to varira, dakle, od ekonomskih mogućnosti naše države i tako dalje, budžeta. Ali o kojim otprilike iznosima govorimo uopšte? Pa pričamo recimo o nekih... Mislim, nemamo presto da govorimo o 200 dinara ili o 5000 dinara po danu. Ne, govorimo malo o većim iznosima, dakle govorimo o iznosu koji je dostizao i do 100 eura, da tako kažem, da napravim poređenje, dnevno. Dakle, i sada država se suočila u određenim postupcima zaista s velikim problemima, gde su postupci vođeni i pritvori trajali neprimereno dugo, dakle, i kasnije su ta lica bivala oslobođena, ili je recimo
došlo do zastarevanja krivičnog gonjenja. Dakle, oni su neko vreme bili u pritvoru, pa su izašli iz pritvora, a taj krivični postupak nije okončan osuđujućom presudom. I to je također znači, obustavljen je ili znači, odbijena je optužba zbog zastarelosti ili je dakle, neko oslobođen optužbe. I taj se kasnije obraća, znači potpuno u skladu sa zakonom, državi da mu nadoknadi štetu. I kažem, sve zavisi dakle, od dužine trajanja pritvora, iznosi su zaista u pojedinim predmetima i gde je naša kancelarija i ja postupao bili zaista previsoki. Dakle, gde je država snosila, nažalost, posledice takvih odluka. Dobro, nažalost, to je još jedan od načina da se sudije prilikom odlučivanja o ovakvim merama ipak na neki način da se vodi računa i da se jednostavno poštuje dakle zakon, ustav i te konvencije koje smo spominjali, dakle koje su hijerarhijski između našeg procesnog zakona i ustava, ali koje na identičan način govore o potrebi da se pritvor svede na najkraće moguće vreme i da kada, dakle uvek kada postoji blaža mera, a opravdana je u konkretnom slučaju, može se dakle svrha odrediti blažom merom, a ne težom, uvek se treba dakle rukovoditi blažom merom. I ono što još nekako dugujemo da kažemo za kraj, imamo tamo još toliko i vremena, vreme provedeno u pritvoru, da li se kasnije uračunava u izrečenu kaznu zatvora i kao takvo oduzima od izrečene kazne zatvora? Tako je, apsolutno. To je dakle jedno od elementarnih načela krivičnog postupka. Vreme koje je određeno lice provelo u pritvoru svakako se dakle uračunava kasnije u kaznu koju je osuđeno. Dakle, apsolutno se uračunava, to je moj odgovor. I vi ste mi neposredno pred početak emisije, malo smo se konsultovali vezano za tok samog razgovora, rekli ste meni bar jednu interesantnu stvar, a ja se često poistovećujem s našim gledalcima, pa smatram da pitam ono što ih interesuje. Rekli ste jednu interesantnu stvar koja se tiče i same kazne zatvora, gde ste mi rekli da postoje krivična dela za koje je predviđena kazna zatvora, recimo izrečena je kazna zatvora od recimo 2 godine. I neko provede godinu dana u zatvoru i smatra da drugih godinu dana može da provede u kućnom pritvoru, a situacija nije takva. Situacija nije takva, dakle, to je ono što smo donekle dotakli večeras, to je, dakle, ono slično ovoj meri prisustva, ali je to u stvari mogućnost koja je uvedena novim krivičnim zakonikom, dakle materijalnim pravom je regulisano, gde se kaže da okrivljeni koji je osuđen do 1 godine zatvora može tu kaznu služiti u prostorijama u kojima živi, umesto dakle da ide na izdržavanje u kazneno-popravni zavod. To konkretno znači da postoji taj uslov zakonski, odnosno vezan je za samo ona do ona istina, ne može. Dobro. Vezan je dakle za izrečenu kaznu do godinu dana, a često se dešavaju situacije, javnosti nije to poznato. Misli se da je to maksimum do toliko trajanja. Da, recimo lice bude osuđeno na 2 godine, pa bude godinu dana u zatvoru i nakon godinu dana zove advokata i kaže ispunjavam li ja sad uslove za kućni zatvor. Definitivno ne. Definitivno ne, dakle ovaj limit. Vi ste ispunili, hvala vam veliko, vi ste ispunili sve moguće uslove da budete u našim prijateljima advokatima i ja se najiskrenije nadam i zbog mene i zbog naših gledalaca da se gledamo još nekom priliku. Hvala. Jel može javno obećanje? Javno obećanje. Kao na sudu. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedna emisija Pravom u centar. Nadam se da ste uživali, a iskreno se nadam da ste nešto zajedno sa nama i naučili. Ja svakako jesam. Hvala vam puno što ste vaše vreme odvojili za ovu emisiju i vidimo se sljedećeg ponedjeljka u 18:30 na našoj televiziji. Prijetno!